Svake godine u letnjem periodu prisutan je deficit u broju jedinica krvi kojim raspolože Institut za transfuziju krvi. U Kašni se nalazi tamo i da čujemo kakvo je sada stanje. Izvoli. Sara, pa dobro jutro još jednom tebi i svim našim gledalcima. Ovog jutra nešto manji odziv. Primećujemo, kreveti su prazni, nadamo se da će se to promeniti u narednim minutima. A koje grupe su najpotrebnije, reći nam Ivana Rodić. Dobro jutro vam želimo. Dobro jutro. U ovom trenutku su dvodnevne rezerve krvi Institutu za transfuziju. Najveći problem je sa negativnim i sa nula pozitivnom kao jednom od najčešćih krvnih grupa. Za nama su dve nedelje u kojima smo prikupili oko 1100 jedinica krvi po nedelji. Od početka nedelje svega 348 jedinica. Vreme nekako prijatnije, evo kao što vidite 7:15, a naša sala je još uvek prazna. Pozivamo građane, jer jako je važno da održimo ove još uvek stabilne rezerve krvi. Ivana, hvala vam najlepše na svim ovim informacijama. Evo, ja ću nakon ovog uključenja ostati ovde i pridružiti se ovoj letnjoj kampanji dobrovoljnog davanja krvi. Podsjetiću naše gledalce da osim adrese ovde u Svetog Save, krv danas možete dati u Raškoj, u Velikoj Plani, kao i u Šapcu. Toliko od mene za ovo uključenje. Hvala ti, Vukašine, na ovim informacijama. Naravno, mi se...